Novine Nova od danas objavljuju kako video materijal koji su Novoj dostavili iz puteva Srbije opet ne rešava misteriju šta se desilo na rampi Doljevac kada je poginula Stanika Gligorijević. Gde su Vučićeva užasna dva minuta? Zabeležen je trenutak sudara, ali se ne vidi ko je sedeo za volanom automobila koji je izazvao udes, niti ko izlazi iz njega i razgovara telefonom. Pa se postavlja pitanje koja dva minuta snimka je gledao predsednik Vučić kada je rekao da je uznemirujući, pošto ih ovde nema, navodi Nova. Zapratite naš kanal i playlistu Balkanska hronika.